Ja sam Vujnov Čedomir iz Novog Itebeja. Prošlo je 6 mjeseci od kad mi već se muku mučimo s ovim problemima i do tada ništa se nije rešilo. Evo gledaj, vidite kako se gazda ponaša prema ovoj stoci. Stoka se odreši, okomota se, umre i od gladi i od žeđi. I vidite, ovdje smo na moji 4,5 lanaca kukuruza. Koja je šteta ovdje pričinjena? Uloženo je sve do maksimuma. M je suša, M nam on pravi štetu. Ovo do jeseni neće ostati ništa. Ovo može da se vidi, slobodno snimaj s kamerom šta je, gledaj, to je cela njiva, to je čudo Božje šta je. Kako će to da iziđe, ja ne znam na kraj s njime. I pokušano je da se ta stoka uvati i nikako nije u mogućnosti moglo. Sad, šta će biti ovako, ako ostane, neće ostati ništa. Stoka nema da je napolje, to je suša, dolma je suva, sve u njive hara, 600 hektara zemlje oni jedu, samo kukuruz pasu. Evo vidite šta je ovo, ne treba da se, samo kamera će da kaže šta je. Može evo dalje ide i vidimo skroz i na onaj kraj i svugde ti hoćeš možda idemo da vidimo. Kako ćemo izići na kraj, tu je uloženo jedno 300-400 hiljada dinara. E sad to je čist gubitak, godinama je gubitak. Dokle tako, to je već više ne može. Da li neko u ovoj državi može da stane ovim čoveku na put? Pa gledajte šta je ovo. Ovo je godinama tako šteta se pravi. Koga štiti, šta to radi? Pravna država, pa porez plaćamo. Šta je ovo? Gledajte ljudi, ovo je čist propast. Bio je RTS, bio je RTV, bili su vidli, snimali. Prošlo je 6 mjeseci, ništa se nije dogodilo. Stari leševi, novi leševi, mnogo štete. I to tako sad ostaje. Šta će biti do jeseni, ko to zna? Mi nećemo ovdje brati kukuruz. Tu bukvalno piju vodu goveće, nema on bunara, Danas priča. Evo u kameru mogu da kažem, danas, 7. marta, u ovoj Srbiji od 15 časova na prvom programu RTS-a ide priča. Evo, pronašli smo kosti od teleta, noge, od krava, evo papci, evo kičma i to znači da ništa živo niti je urađeno, niti je pokupljeno, niti iko išta obilazi, niti gleda, niti skuplja. To nam je baš pravo i to nam je zaraza.